Nas ponovo u hotelu Olimpija I dok se naša Ivana brčka u bazenu, ja imam jedno iznenađenje za nju. A to je najnovija kolekcija polis sunčanih naočala grupacije Deriva. Evo ga. Ovo iznenađenje dolazi iz Zagreba, iz Arena centra I to iz dućana polis. Ja se nadam da će joj se dopasti, zapravo siguran sam da će joj se dopasti, a vidim da se sviđa I nekim našim gostima na bazenu. Šta je to, Boris? Evo, to je iznenađenje za tebe. To su naočale najnovije kolekcije Polis, grupacije Der Ego. Iznenađenje dućana Polis iz Arena centra za tebe. Evo ga, probat ćemo 5-6 pari pa ćemo vidjeti što ti najbolje stoji, a ja predlažem da probamo ove bijele. Te su ti sjajne. Evo, odabireš te. Odabirem kod ti kažeš. Evo ga. Ovo je najbolji izbor za našu Ivanu. Evo ga, ove krasne naočale Polis poklanja ti Der Ego. Znači, grupacija Der Ego, dućan Polis iz Arena centra. Evo ga, izvoli. Hvala. Neću te više dugo zadržavati jer znam da se želiš ići kupati, zato izvoli. I vidimo se za 15 minuta, imam još jedno iznenađenje za tebe, onda idemo nešto fino papati, može? Može. Ajde.